Kupanje. Ala je to divota kad se ko okupa. Što se ne bi kupali, voda nije skupa. Moramo se kupati, prljavštinu stresti, nečistoća privlači rđu i bolesti. Zato je majka spremila vodu, ali mlaku. Zato je okupala svoga malog Laku. A sad veli, cicu mi puštati ne smete jer će misliti da je sir, poješće mi dete. Kučovu je slobodno, nek se zaigrava, on će Laku čuvati kad legne da spava. A stariji Andrija, on se većem svuko, što ga već ne kupaju, čisto bi se tuko. Čekaj, Andrija, dok obrišu Laku, ti ćeš onda dobiti drugu vodu, mlaku. Laka će se u kolevci topiti u slasti, a što bude snevao, neće nikom kazati.